Pozdrav sekiraši, danas opet uzbudljiv meni lično video, verujem da će biti zanimljivo i vama. Sklapamo moj novi home theater PC, odnosno PC koji ću koristiti u okviru svog doma. Šta mi je bitno u okviru tog PC-a? Pre svega, izuzetno mi je bitno i na to sam mega osjetljiv, da taj PC ne bude velik, da taj PC ne bude bučan, zapravo mora bude jako tih. S tim u vezi uradio sam neke intervencije, odnosno Gaga mi je pomogao po neke intervencije, objasnit ću sve detaljno. Također, želim da imam Nvidia grafičku kartu, pre svega zbog emulacije. Cijela ideja, ubacio sam novi 4K televizor da mogu da malo igram i te neke emulacije, s Nvidijom to trenutno bolje radi kod nekih emulatora. I odlučio sam se jednostavno idem na Intel platformu. Zašto? Zato što mi je Gigabyte poslao pre nekog određenog vremena, odnosno već sad davnih dana, Racing B660 G2 Key matičnu ploču, a izbor procesora je pao na 12 i400F procesor. Dakle, sve što je potrebno minimalno, a da opet može lepo da se poigra, se pusti neki Rocket League u 4K, da se odigra neki PES, odnosno FIFA, šta god. Tako jedna casual mašina koja će pre svega služiti za puštanje multimedijalnog sadržaja, ali i za emulaciju. Pa da ti pre mnogo, hajde predstavim sve komponente detaljno, ali to ćemo uradimo nakon introa. CDK Offer je sajt specijalizovan za prodaju pristupačnih softverskih ključeva. Primjera radi, ako iskoristite promo kod X, dobit ćete dodatan popust od 25% na Windows 10 OEM ključ, koji posle možete upgradeovati na Windows 11. Sa X kodom kompletan Office 2019 Pro Plus paket kupit ćete po ceni od svega $46. Također tu je i ponuda Deus kod CDE, dobijete 10% popusta na miševe, tastature, pa čak i headsetove. Ok, izabrao sam ovu Noctuicu NH-U12S, nadam se će moći da stane. Ima cela priča vezana za ovu Noctu, posliću ispočnem to. Kao što rekoh, više nego dovoljna matična ploča, B660 GTQ Racing matična ploča. Dobar je bio star kada pričamo o tim nekim budget matičnim pločama. A ono što je mega cool kod ovog kućišta, u pitanju je CST350+, je kućište koje praktično ima one dimenzije kao recimo Cooler Master NR200P kućište koje ja obožavam. I to su te neke dimenzije, malo je veće, samo malo. Ali staje klasična micro ATX matična ploča, može stane i klasično napajanje. Mi nećemo ići na klasično napajanje, ići ćemo na ovo FSP od 850 Dagger Pro napajanje. Ozbiljno je napajanje u pitanju, najiskrenije, ovo bez problema možda potira i RTX 4080, verovali ili ne. Izbor grafičke karte je pao na Gigabyte 2060 Super. To je optimalno, ova grafička karta se bukvalno ne čuje u radu, nema apsolutno nikakav zvuk i mislim da je savršen izbor za home theater PC. Kako tu ide operativni sistem, samo i par emulacija, odabrao sam ovaj ADATA Legend 710 SSD, imate link u opisu za sve ove komponente osim za ovu matičnu ploču. Stavit ću ovaj Secure Frame da bi poboljšao termalne karakteristike samog procesora. Mislim da u slučaju 12400 procesora to nije neophodno, ali eto, ajde idemo na te maksimalne, kažemo, performanse i tišinu, tako da je svaki stepen bitan, jer ću se potruditi da ventilator stavim na svega 500 do 600 obrtaja, odnosno ne želim da mi se računar čuje. Ovo je nekada bio Quad Channel Kit, u pitanju je G-Skill Sniper X, radi na 3400 MHz, 2x8 GB, ali mislim da će biti više nego dovoljno, odnosno više nego dovoljno za mašinu koju sklapamo. I za sa kraj kojeg do sada koristit ćemo termalnog medveda. Pa ništa, ajde se bacimo na sklapanje. Ok, kao i ovdje do sada krećemo od matične ploče. Inače, kompanija Xseed nam je ovaj procesor poklonila, koliko sam ja na kraju iskapirao. Suština je da Xseed ima jako dobre cene, jako dobru ponudu, čekajte njihov link iz opisa i toplo vam preporučujem tu radnju ako kupujete hardware. Zapravo, najčešće je tamo i usmeravam ljude kada se kupuje neki hardware. E sada, ova matična ploča ima izvučen Wi-Fi, ali nema Wi-Fi karticu. Ali ja sam kupio tu Wi-Fi karticu i to jako dobru Wi-Fi karticu sam uzeo. U pitanju je Wi-Fi 6T Bluetooth 5.2, koliko se sjećam, kartica, Intelova kartica. I nju ćemo da ubacimo, jer postoji predrađeni slot, postoji način da se ovo montira na samu matičnu ploču. Tako da ćemo zapravo prvo tu da se sve instalira i stavi. Jer šta je neka suština, ovo sam naručio s AliExpressa, koliko se sjećam košta nekih 20 evra, 25 evra, tako nešto. I vredi svaki evro ako mene pitate, jer smo dobili full Wi-Fi 6E matičnu ploču. I zapravo ovaj sistem, vidiš što sam uzao za nohte. I kao šta ću sad radim. I zapravo ovaj cijel sistem i tekako ima smisla kod Biostara. Više oni su predodredili to da dođe u ovaj ovde slot. A onda je ovde izvučena antena, odnosno antene za Bluetooth i Wi-Fi. Malo su i ovde se to zalepilo, ne znam kako su to uspjeli da izvedu.
Zato to mora da odlepimo odavde. Čak su lepo i zaštitili antene, jer ovo je jako pipavo. I mali sekundometar u pitanju, ali ajde prvo da instaliramo tu karticu. Dakle, nema filozofije, mislim ovde možete staviti SSD, by the way. Koliko znam, ovde je 1x brzina, što je više nego dovoljno za Wi-Fi. Ova dva konektora da ubacimo ove dve antene. Mi su napravili taj, viš, kao klizač ovde. Šta mi kole treba? Treba mi dvostrana samolepljiva traka, molim ti mi donesi. Ovaj nosač ćemo kasnije da vidimo gde ćemo stavimo, ali cela pojenta je sad da oslobodimo konektore. Jako je, ponavljam, tipovo sve ovo. Ok, definitivno ideja da prođe ovde i da mi ne smeta, viš, da downstream mogu da iskoristim i ovaj donji slot, ili ovaj ovde, što da ne. Dobro je automatično ploča, ima dosta prostora. Pošto SSD ide do ovde, tačno ću ovuda prođem i bolje ću to sve da sakrijem. I napašćemo u kontri ovo. E sada, treba kablove da istreniram, bukvalno. Viš kako je pipav konektor, kako je mali. Kako ti sad tu treba da ubodeš ovo? Da li su mogli manje konektore da naprave? Majko mila, znači koji ovo... Bol u dupetu. Mnogo glupo zvuči kada američke fraze prevodiš na engleski, kao pain in the ass. Definitivno ćemo ove kablove da izrutiramo. Stavit ćemo ovo slobodno malo duže. Tu ima mesa da uhvati. Imamo Jerryjev nož. Jerry koji riguje sve. Da me Gaga ne bije. Nervira ga kada držim otvorene ove stvari. Pa su dobro ubačeni, jesu, i ta bi bilo to. Ovaj donji hladnjak neću da iskoristim, iskoristit ću ovaj gornji. Mada može i ovaj da se koristim, mislim, napravljeno je tako da može. Opremili smo sada matičnu ploču sa Wi-Fi 6E karticom. A zašto je to bitno? Kod home theatera mi je bitno da imam što manje kablova, da mi povlači sa servera preko Wi-Fi-a. Wi-Fi 6E ima bolji, odnosno brži pristup i to je cela filozofija. Šta ubacujemo sledeći kad smo ovde? Ubacujemo SSD. Nećemo da skoristimo ovaj adaptim hladnjak, što ovdje imamo već bio staro hladnjak. Potom samo skinemo i zaštitni film, da skinemo ovaj ovdje šraf, da stavimo SSD, koji je čista legenda ako mene pitate, je legendaran. Skidamo sve ovo, samo ćemo da otvorimo da ovo ne poleti sve. Budemo jako pažljivi, jer svaka iskrivljena iglica ovde je bukvalno propast. To sve ide tu. Na sledeći ubacujemo procesor. Dakle, procesor je već ovde bio negde ubačen muljavje. Gledamo gde je trougao, ovde je obeležen trougao na matičnoj ploči. I zašto ubacujemo procesor? Pa da jednostavno sve ovo ovde bude sigurno. Međutim, šta nam treba? Trebaju nam ovi šrafovi, secure frame. I uzimamo i vraćamo šrafove. Opet ponavljam i naglašavam, u slučaju ovog procesora ovo i nije toliko bitno za neku regularnu mašinu, ali kako želim da se mašina bukvalno ne čuje niti jednog momenta i pažljivo su birane komponente u odnosu na to, želim da imam maksimalne moguće performanse kada montiram cover. Sada ćemo da tek očistimo procesor. To je to, 12400F. Šta možda ubacimo? Možda ubacimo i memoriju, drugi i četvrti slot. I super je što ovdje imamo i dalje DDR4, opušteno može se napravi upgrade na 32 GB lagano, mada opet ponavljam, nije neophodno. Dobro, sve što možemo na matičnoj ploči smo montirali i ono što je sjajno je što ona već ima gomilu izlaza. Šta je sjajno, ima USB-C tipa, USB 3.0, dovoljan broj SATA konektora, što bi se reklo, sve sve veliko kako treba. Dobro je i hlađenje ove matične ploče, sve je dobro. E sada, montiramo kuler, ali za kuler imam celu jednu priču. Kratak predah. Thermo Grizzly, najbolje termalne paste i padovi u VIP House, čekirajte link u opisu. U pitanju je Noctua Redux serija, stavit će moj ventilator koji jako kvalitetno ima veliki statički pritisak i mogu da ga stavim na mali broj obrata, je u pitanju Corsairov ventilator, imate u opisu isto link. Ovdje je cooler i ovaj cooler je praktično, aj kažemo, jeftina Noctua. Redux serija namenjena za tu neku serversku primjenu gde želite kvalitet, nije vam bitna toliko buka, imaju jako dobre ventilatore kvalitetne, ali su za moj ukus bučni za ono što nam treba. Međutim, telo je jako dobro. I tu nema neke prelike filozofije. E sada, ovaj cooler sam inicijalno bio instalirao u našem serveru. Međutim, kada sam zatezao šrafove, jednostavno mi je puklo ovo ovde, ovde svako isekao thread, bio na ovom delu. I onda sam juče bio bušio ovde, improvizovao i prošao ovde, skinuo praktično ovaj C1 i stavio šraf u pitanju 4 mm, isekao ga na odgovarajuću veličinu i praktično spasio ovaj bracket i spasio ceo cooler, jer bez toga cooler ne može da se montira. Vidjet ćemo da li sam dobro odradio posao. Suština je da sad ovo treba bez problema da prođe ovde.
I sad sam upravo skapirao sam sve od džabe radija. Ja sam jeben idiot. Dakle, LGA 115X, a ovo je 1700. Neće da može, ne gađa se. Ne mogu da verujem kakav problem. Pritom bi ovo gore, s ove gornje strane sve i stalo. Kako sam glupo ovo uradio, pa ja ne mogu da verujem. Kako sada da improvizujem, a da ovo radi? Ok, odo da smislim pa vam se javljam jako brzo. Baš sam napravio fail. Ulete i deep cool neočekivano AK400. Performance CPU cooler, 1700 socket. Šta sam hteo da uradim, s obzirom da smo stavili ovaj secure frame, gde je sad socket iznivelisan, stavio bi 4mm šrafove vuda u kontri bih zašraf i onda bi ostatak noktudanog sistema montirao, ali to bi savilo PCB malo, što ne želimo, zato služi backplate. Ali kako ovdje imamo gotovo rešenje, nema potreba da se pravimo pametni. Ovdje čak imamo i jako dobar ventilator, ovo je već testirano, može bude jako tih. Dobar je cooler, isti sistem ono kao kod Noctue, samo što je ovdje za razliku Noctue sve nativno. Detaljno uputstvo, za Intel nam treba 1.1.1700, to su G, to su ovi ovdje, ok, idemo za Intel 1700, daj ga. Treba nam ovo, treba nam backplate, stavljamo ga na ovu dalju poziciju. Samo se pomeri. Kad smo to uradili, stavljamo nandžaraste ove nosače. Stavljamo kompletan prednji frame. Gledam da li dodirujemo neki kondenzator. Jako smo blizu, ali ne dodirujemo. Ipak ne idu ovi narandžasti, idu ovi crni, brate. Mislim, vidim nešto ne ide, ono, ko velim što ne ide, jako je visoko bilo. A da, pa ovo i bolje upadne. Bukvalno se zaglavi. Da li udaram u neki kondenzator? Ne, ne, ne. Sve je prošlo za minimalac. Ja ne mogu da veram. Kako sam failovao, znači nisam gledao koje je kačenje. Ne znam što je ošto Intel menjao te rupe. Mislim, jako je mala razlika u rupama. Socket nije diktirao to. Mogu se rupe ostane u isto mesto, a dokaz tome da Asus na svojim matičnim počama ima rupe i za 1700 i za 115X. Tako da. Ispostavilo se da ovaj ovdje deo ipak malo dodirao i to su mogli iskreno da podignu, pošto ovdje jesu. Ovdje jesu podigli, jer što nisu ovdje mi nije jasno. I dalje bi se zadržao integritet, ali sve jedno. Suština je da ovdje imamo elektrolite i ne bi bilo dobro da elektrolite dođu u dodir sa ovom metalnom komponentom. I kako se onda to prevazilazi, pošto oni bukvalno jedva liznu. Znači minimalno je dodir, ali dovoljno da se napravi kontakt. Ja sam odlučio da stavim Kapton traku, koje je tu upravo da posluži kao izolator. Jednostavno, ako imamo rješenje, a ne utiče ni na što ovo što stavljamo ovdje, a utiče na to da nema elektroprovodljivosti više. Sad ovo ovako kad uradimo, nemam nikakvu bojaznost više. Mislim da se nije dodirivalo, ili se dodirivalo minimalno, ali neću ovo što da razmišljam. Kod ovog kulera imamo direktno termalne cevi, to je, mora se povriše, medicinski benzin. Ne pijem, ne pušim, ne drogiram se, eto. Neki put mora ovako. Ovo ću još jedan put da prođem, da bi bilo savršeno očišćeno, pošto medicinski benzin ipak ima malo masnoće, nije sada game changer, ali ovo, moj je build, hoću da maks sve da uradim, mada ja svaki build tako radim koga ja lažem. Da Deep Cool logo bude s gornje strane, ovo šrafimo do samog kraja, isto se trudimo da šrafimo i jednu pa drugu stranu pomalo, montiramo ventilator, inače sjajan je ventilator na ovom cooleru, sam po sebi, tako da ostavit ću da bude ovaj crni, originalni, samo gdje sam zezno, malo da ga podignem ovdje gore. Šta je super kod ovog ventilatora, što je jako bitno i za buku, ovaj ovdje ceo deo je gumen. I praktično na gumama leži celo telo ventilatora, što će automatski smanjiti buku. Dobro, ovo izgleda sve sad jako dobro i završili smo taj, da kažemo, pa po meni najsmaračkiji, najtiži deo posla. Ali, kako je ovdje reč o malom buildu, odnosno malih dimenzija, tu uvijek ima seksa, da prostite na izrazu. Ali ja volim tako da kažem za svaki build gdje ima mnogo zezanja. Degar napajanje, imate recenziju u opisu koja je intervencija urođena na napajanju. Napajanje ima poprilično tih ventilatora kako ja želim da ima maksimalnu tišinu. A opet s druge strane, uzeo sam predimenzionisano napajanje. Realno, kad se ventilator otkreće na manjem broju obrtaja, ovo napajanje može da se ne čuje. Bukvalno da nema nikakav zvuk, kao komponente nisu veliki potrošični, 2060 Super i 12400F. Stavili smo Noctua ventilator, koji opet ponavljam nije adekvatan jer se originalni okreće nekih 700 obrtaja više, odnosno može više, ali želi maksimalnu tišinu i to je gaga sve lepo zalemio.
nismo snimali te protest, možda smo trebali, ja se izvinjam ako ste sad razočarani, ali koliko smo bili u gužvi, samo sam mu rekao, molim te, reši mi ovo, tako da, bit će neki drugi put. VGA iz jednog kabla, ide sve, SATA nam ne treba, treba nam 24 pinac, treba nam za CPU naravno, i evo ga CPU kabel koji isto ide iz dva kabla. Sada da li VGA da idemo iz ovog jednog kabla, da ići ćemo ovako iz jednog kabla, imamo i tu varijantu. Ovo je za neke veće potrošače CPU, ovo je ovdje kabel za veće potrošače. Ovdje ćemo iz jednog kabla onaj klasičan. E sad, kućište, svi aksesuari dolaze ovdje, jako lepo. Već smo radili unboxing ovog kućišta, objasnio sam cijel koncept, ali proći ćemo i sada na brzinu. Suština je da je ovo jedno od retkih kućišta ovih dimenzija, odnosno jedino koje ja znam, vi mi ispravite ako grešim, da u ovom formatu staje micro ATX matična ploča. Imamo jack za slušalice, za mikrofon, power taster, restart taster, USB-C i dva USB frontalno, što je sjajno za joypede i slične stvari koje ću da podem. A cijel koncept kućišta, koja je stvorna za Home Theater PC, malih dimenzija, ima svoj filter i slično, ovdje imamo uputstvo, možda stavimo all-in-one vodeno hlađenje, ali sad ćemo da ga raskopusamo u potpunosti da bismo mogli lakše da radimo. Imamo mesh, što je naravno sjajno za hlađenje. Ovdje ćemo premestimo napajanje, vidjet ćete uskoro i zašto, da bi stala ova matična ploča u potpunosti. Skidam ove ovdje šrafove, odnosno ovaj bracket za vodeno hlađenje mi neće trebati. Ima ovdje ventilator mali koji izbacuje vazduh. Ima i ovaj ovdje, ali skinut ćemo te ventilatore i stavit ćemo neke adekvatnije. Dobro, sad ćemo skinem ovaj nosač samog SFF napajanja, odnosno small form factor napajanja, i to se jednostavno skida. Šta je sjajno kod ovog kućišta? Sjajno je što može i regularno napajanje stane. I to staje tik ovako uz matičnu ploču, dakle ne morate da imate nikako fancy napajanje, mi ćemo staviti ovo, zašto? Zato što možemo. Ali ne treba vam nikako fancy napajanje. Sad u paketu sa ovim ovdje našim napajanjem mi dobijemo bracket koji bi ja praktično mogao da montiram ovdje. E sada, ovaj ovdje nosač, šta možemo da uradimo? Mi možemo da ga stavimo ovdje ovako napred da bude. Znači bukvalno da iskoristimo taj ovaj ceo bracket i da ga montiramo ovdje. Dakle, možemo to tako da izvedemo. I ne vidim razlog zašto to ne bi tako uradio. Sa gornje strane mogu da se odvrnu ovi šrafovi, što je zaista sjajno, se skine cijel ovaj gornji deo. Čak i vodeno hlađenje bi moglo u nekim situacijama da stane sa gornje strane. Tu mogu se montirati by the way i hard diskovi i slično, baš su dosta lepo uradili ovo kućište. Ideja je da ovdje zbuđim posle jedan ventilator, mislim da ovdje staje 12-ica bez problema. Malo ćemo sigrati sa modovanjem. Cijela mi ideja namestim da ovo ubacujem i ovdje vazduh, ovu osmicu malo ćemo ostaviti ovdje, da izbacuje vazduh, samo ćemo vidjeti koliko je tiha, igrat ćemo se sa njom. Ovo je savršen scenariju za napajanje, od napred hvata vazduh, izbacuje ga i praktično napajanje u ovom slučaju, kako ja to volim da kažem, van sistema. Nosač je odličan, stavit ćemo ga što više gore, ali pre toga, hajde kad smo već ovdje da pobodemo sve preko potrebne kablove. CPU kabel, ok, jasno je nacrtano ovdje što ide. VGA kabel, PCI Express. I 24-pinski. Sad ovaj nosač sa prednje strane zašrafimo. Vi kako su lepo rešili ovo na magnet ovdje. E sad, da bi ovaj ventilator izbacivao maksimalno vazduh, mislim onda je rupičasto sve, ali mogli bi to otvorimo pozadi, ne vidi se. Gledaj u nekoj teoriji. Hajde da raskupusamo sve ovo pa da vidimo gdje smo. Da, definitivno treba skinuti ove dve šine. Ventilator će slobodnije da radi. I ovo se samo ovako vrati sada, da vidiš kako je slobodniji ventilator. Daćemo mu šansu. Mislim, svakako stavit ću ga na minimalan broj obrtaja jer imamo kontrolu. Nemamo PNW, ali nije ni bitna. PNW kontrola, svakako želim da ga stavim i da ga iskontrolišem, što bi se reklo, ručno. Ok, mislim da FSP ovo nije planirao kao opciju, mogu bi sada da modujem ovdje, ja se zezam, ali želim da pokvarim nosače za 2 5-inča harddiskove koji mogu dođi ovdje i da faktično harddisk dođe s ove spoljne strane. Ovo će biti više nego dovoljno da ubacujemo svež vazduh pošto imamo mrežicu. Stavio sam ovdje podloške, ovdje sam imao jednu rupu, ovdje sam improvizovao. Uglavnom ventilator se drži na 3 mjesta, ništa mu ne smeta, što je najbitnije.
i to će sasvim fino da hladi. To je sve što nam treba pored ovog ovde ventilatora pozadi i ventilator na samom procesoru. E sad, da pripremimo mi sve lagano, to je jako bitno sada, da se pripreme kablovi za ubacivanje matične ploče. Pa kad dođe matična ploča, onda zapravo ide cela igranka. Ovo odmah da skinem dok još imam priliku. Ima i sa donje strane, a bogme, ima i sa zadnje strane. Display port, HDMI, sve živo ima. Baš je kao stvorena za ovu akciju koju sada. Ovo ne bi trebalo bude zajebano kao NR200P. Imamo više prostora za rad, samo da pazimo ovo da prođemo s ovim kablom. Ima i prostora za rad, mislim, vidite ovo. Ima dovoljno prostora za rad. Samo da pažljivo sakrijem kablove, da napravim airflow dobar. I ovo je iskreno poprilično dobro. E sada, kada smo montirali šrafove, da ubacim sve kablove, jedna stvar me jako baguje. I ako to ne proverim, bukvalno ću morati nastavim da živim. Dobro je. Cooler je tu na ivici da vidi clearance, majke ti, ono. Pogledaj ovo. Znači savršeno, ovo ne može, znači ono, pola milimetra ima clearance. Au jebate. E sad na red ide ono što je hardcore zajebano kod ovog kućišta, kabliranje. Mislim da treba da izbacim ovaj ventilator pozadi, iskreno. Ne vidim u neku pointu, ova osmica malo da izbacuje. Bolje baciti gore 12-icu. Ok, našao sam jedan ventilator, cijela ideja je da bude što trnja mašina, odnosno ne želim nikakav RGB na ovoj mašini. Ono što definitivno znamo da će ovaj kabel doći ovde, ovako. Ono što moramo da uradimo, da ne zaboravimo, nećemo sada, ali valjda ću se setiti, da upalimo prekidač, jer ako ne upalimo prekidač, morat ćemo da otvorimo kućište svaki put. Prvo da imamo ovo grafiju, ovo je VGA, ok, sa zadnje strane. Pokušat ćemo skroz sa donje. Kada bi se svaki osmopijski konektor ovako bolio. Prvih 4 pina, drugih 4 pina. Posto ću vidjeti kako ću te kablove da posložem. Cijela ideja je da ih što bolje sakrijem. Ok, ono što definitivno želim posljednje u ovim malim buildovima je grafična karta. Tu uopšte nemam niti jednu momenta sumnju šta želim posljednje. Krenuo sam, skidam ovu osmicu koja je kao što rekoh nepotrebna, pa da završimo to. Ok, šta ćemo sad uraditi u timelapsu? Da ja poslažem sve kablove, utegnem ih maksimalno, a onda ću onda objasnim kuda sam provlačio kablo i slično, jer ako budem ovako objašnjavao kabel po kabel, bit će mnogo dosadno. Ok, sekiraš, napravio sam plan, šta sam u principu radio, zbutao sam praktično kablove ovde, jer ovo ne utiče bukvalno ništa, pogotovo kad ih budem uvezao. Uredno sam išao ovom linijom ovde, pozadi sam ipak izvadio ovaj kabel za CPU i stavio ga ovde, ovo ću posle sve da uvežem sa vezicama i to će biti jako uredno i moći će bez problema da se zatvara i slično. Ali šta je neka glavna fora? Glavna fora je da sa ove strane imamo jako čistu priču. Najveća problematika je bila kod ovih ovde kablova za USB-C i za USB 3.0. dok nisam skapirao da je treba da idu sa gornje strane i ovde sam praktično dobio prostora za grafičku kartu od skoro 40 mm. Što je samo po sebi sjajno ako se danas trebu da upgradeo. E sad, šta je bitno? Bitno je da pre zatezanja kablova sa vezicama odradimo nešto se zove test run, da mi ubacimo grafičku kartu, da pustimo taj prvi boot i vidimo da li će da mašina baci sliku. Ako mašina baci sliku, mi smo praktično na konju, onda opet idemo brzo u timelapse i bacamo se na instalaciju operativnih sistema i na još par stvari, evo grafična karta. Ok, vidiš, ono što pričam, još ima prostora i kad bi izdavio ventilator, pa može još koliko god hoćeš. Dugačka grafička karta. Ove kablove ćemo poslati, utežemo. Sada je bitno samo da mašina baci sliku, da ja vidim da sam sve povezao. Palimo napajanje ovde. To bi trebalo da bude to. Ubacit ćemo mišonju odmah ovde. Napajanje upaljeno, sve povezano, još jedan put vizualno da pogledamo sve. Ha, mislim da je to to. Ok, ovo je dobro. Ventilator se okreće. Se napravi ventilator, okreće, okreće se. Okreće se napajanje. I da vidimo da li ćemo dobijemo sliku. To mi reci bre. Najlepši deo kod svakog builda. Što ovdje imamo i operativni sistem? Da, ovo je SSD s operativnim sistemom, vratno sam nešto tu podizao bio dok sam testirao. Dobro, okej. Ajde sad kad uđemo operativni da vidimo da li mi sve prepoznaje i tamo ću da vidim da li mi prepoznaje Wi-Fi kartu. A da, sad se sećam zašto je ovaj operativni sistem, odnosno koja je priča. E vidiš šta je dobro, ventilator se okreće na grafičku, na napajanju, što je sjajno. Ovde sam ipak na kraju odvojio malo ventilator.
I on se sad poprilično čuje, ali to ćemo sve srediti u BIOS-u. Nešli sam pozemljivo računar, tako je. To je ovaj SSD, pa je on tu podigao bio. Sjajno, imamo Wi-Fi. Evo ga. To mi reci, Wi-Fi 6. Sad se bacam na utezanje kablova. Mislim, da možemo i ovdje task manager, CPU-Z, da nešto sve uredno instalirao. Ovo je sjajan moment. Ne mora podižavam preti sistem. Mislim, svako ko hoće, volim kad je svež. 2x16 GB, ok, treba da se normalno učita XMP profil i slično. Ništa, odoh da updateujem BIOS, da utegnem kablove, pa ću vam pokažem kako izgleda finalni build, napravit ćemo par pokrivalica sa utegnutim kablovima i daću neku finalnu ocenu. Ok, se kreši završeno kabliranje u potpunosti, mislim da sam uradio sjajan posao, grafička karta praktično ima prostora diše ko hoće, ovaj ventilator napred ubacuje vazduh. Ovaj ovdje gore izbacuje vazduh, ne pravi turbulenciju s ovim ovdje prednjim ventilatorom. Što bi se reklo, mislim da nije moglo bolje. Čak i sa zadnje strane sam vodio računa, sve se uredno zatvara. Sve kablove sam praktično grupisao ovdje i ubacivo u ovu ovdje rupu. Kada priđemo s ove strane, bit će vam jasno sve. Prosto mi je krivo što ne postoji verzija ovog kućišta sa stranicom koja je providna. Jer iskreno, ovo je toliko dobro urađeno kabliranje da bi moglo i tako da prođe build bez problema. I sad je potrebno da otvorimo sve stranice i instaliram svež operativni sistem, podignem BIOS, ali ovo stvarno izgleda jako dobro. Da, kako izgleda, nikad ne bih rekao da ovdje zapravo ima clearance za stranicu kad pogledaš cooler, ali zapravo kad staviš stranicu, savršeno. Kako je ispala moćna mašinica, ja ne mogu da vjerujem. I ovo ima sjajne performanse jer sa prednje strane ima ogroman mesh, ima dovoljno prostora da uhvate ventilator i vazduh. I da sve bude jako tiho i da nemam apsolutno nikih problema. Ok, bacam se na instalaciju samog operativnog sistema, BIOS-a i svega, da utegnem to na svoj način i onda pravim neki finalni izveštaj. Ok, Sekiraši, sve sam detaljno utegao, nekako sam imao intuiciju da ne treba da podižem operativni sistem i pod ovim operativnim sistemom koji je Neša već bio podigao, odnosno na SSD-u koji sam upozajmio pa je tu završio operativni sistem, je bilo sve što mi je bilo potrebno da istestira mašinu i dobro je što sam to uradio. Podigao sam XMP profil na 3400 MHz, savjetovao sam BIOS, to je lagano prošlo, podigao sam ventilatore. Što se tiče procesora, smešne temperature prilikom Cinebench-a su bukvalno temperature iznosile 67 stepeni u piku i prosječna je bila 66. Dakle, smešne temperature, a u gamingu može bude samo manje. Procesor u tom momentu uvukao neki 90 W, što znači da ovaj cooler završava savršeno posao. Imate detaljnu recenziju tog coolera u opisu i mašina je mega tiha. Ono što sam želeo sam i dobio kad sam napravio krive ventilatora u BIOS-u. E sada, ono neprijatno iznenađenje gde nisam očekivao, a tu sam zapravo očekivao najmanji posla, je zapravo grafička karta. Ova grafička karta je bila kod druga u mining rigu jako dugo i očigledno je potrebno da se promene i padovi i termalna pasta, odnosno sve da se zameni iz jednostavnog razloga što je grafička karta, da opet 2060 nije neki veliki potrošač, išla sve do 84 stepena u prosjeku sa 104 stepena u piku za hotspot temperaturu, što je zaista mnogo. I to sve prilikom Engine Valley benchmarka, dakle to moram definitivno da promenim, ali to je već epizoda neka sama za sebe i možda neću ni snimati, ne znam. Wi-Fi 6T radi savršeno, ova antenica, stavio sam neku Asusovu antenicu koja se vuče već neko vreme ovde, pošto je čelična kućište savršeno je legla ovde pozadi i to sve dobro izgleda. I neka suština je da sam jako zadovoljan kako je završeno kabliranje, kakve su performanse termalne, odnosno termalni potencijal. Jedva čekam da sredim grafičku kartu i bit će ovo savršen home theater PC koji će biti tih, što je najbitnije ako home theater PC ako mene pitate, koji će biti malih dimenzija i koji će na kraju dana imati dobre performanse, a može bilo koja grafička karta da stane, videli ste koliko ima prostora i napajanje to može da izbaci. Recimo mogu da ubacim neke 3090 danas, sutra i u 4K rezoluciji 12400 je više nego dovoljno da opskrbi taj 3090, tako da jako sam zadovoljan i konačno ću imati pravi home theater PC, odnosno neću više morati deliti računar sa svojim najstarijim sinom kada govorimo o home theater PC-u. Moje ime je Dule, next forum, znate ko anima, na mislu skoro vidimo neku novom klipu recenziju što je gotovo bilo. Ćao se!